Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i u još jedan novi video. Ako vam se slučajno činim malo tiša, to je zato što je veče, uspavala sam bebu i nadam se da se ona neće probuditi, da ću uspeti ovo da snimim, same smo trenutno. Uglavnom, ako budem čekala savršen moment za snimanje, nikad više neću objaviti video, opet je prošlo jedno mesec dana od posljednjeg videa i stvarno je onako turbulentno, zato što u posljednje vrijeme jako slabo Marija spava noću, često se budi, preko dana je jako aktivna, konstantno sam sa njom i prosto to mi oduzima mnogo vremena i naravno energije. Također sad je već malo starija i manje spava preko dana, tako da otprilike nekad prođe nedelju dana da ne operem kosu, da bukvalno samo trepnem, evo prošlo je nedelju dana. Sa druge strane, noć nikako da prođe. Uglavnom, htjela sam da započnem novi vlog, shvatila sam da je negdje možda najbolja varijanta da to sada počnem da snimam. Trenutno sam u odjeći za spavanje, ovo je neka spavačica koju sam kupila u Senseiju nedavno i mnogo mi je slatka. Sad skrećem se teme na temu, ali htjela sam malo da vam ispričam šta ima novo i da vam pokažem šta sam to danas kupila u DM-u. Dakle, išli smo sve troje zapravo. Beka malo i u šetnju, a malo tamo ni da odemo da kupimo šta nam treba. Muž je išao da nosi stvari, naravno. Uglavnom, što se tiče nekih novih stvari, šta se dešava, kao što rekoh, stvarno u posljednje vrijeme loše spava i ne znam više, mi izlaze zubi, sad je skok u razvoju, sad je ovo, sad je ono, više bukvalno ne znam. Tako da, šta da vam kažem, jako je izazovno. Prvobitni plan je bio da jedan dan sednem i snimim Get Ready With Me, odnosno da se zajedno šminkamo i da ćaskamo, odnosno da vam odgovaram na neka pitanja, da vam pričam šta ima novo i tako dalje. Međutim, ne znam kada će se to desiti, ja stvarno nemam snage sad da se šminkam, tako da to nam je što nam je. Ajde da krenem sa holom, pa ako mi nadođe neka tema, ako se nečeg setim, šta sam htjela da vam kažem, ja ću onda reći, pošto naravno sad mi ništa ne pada na pamet, mislim, jasno vam je. Tako da krenut ćemo sa holom iz DM-a, tu mi je račun, tako da ću vam reći i cene svega. Međutim, imajte u vidu da sam gomilu ovih stvari kupovala sa onim njihovim kuponima. Inače, kada se porodite, odete u DM, uglavnom pošaljete muža, jel? Po onaj baby paket, u tom paketu dobijate i kupone, dakle, za kupovinu određenih proizvoda u DM drogerijama. Ti prvi kuponi traju otprilike, ne znam, do bebinog 6. mjeseca ili kako već, uglavnom naveden je tamo datum. Posle toga, kada beba napuni 6 mjeseci, vama na kućnu adresu stiže nova knjižica sa popustima, tako da ovo je sad, dakle, ta nova knjižica. Ja sam i onu prvu dosta koristila, neke stvari sam stvarno povoljnije tamo uzimala, kada su na one njihove aktivacije uvek povoljno, pa još ako ubodete da je taj proizvod u listi tih proizvoda koje možete kupiti sa kuponima, onda to stvarno bude super varijanta. Pre svega, ovo nešto što nisam do sada uzimala i ovo nije kupljeno sa kuponom, to su ove tablete za sudomašinu, dakle Denkmit, to je njihova marka, 65 komada je koštalo, sad ću vam reći, Denkmit, evo ih, 660 dinara, to mi je baš povoljno, to je nekih malo jače od 10 dinara po tableti. Sad vidjet ćemo kakve su, stvarno ne mogu da kažem ništa jer nisam koristila do sada. Do sada sam uvijek kupovala finish i te finish sam našla povoljno u drogeriji Dalija, međutim nisam tamo išla, tako da rekao, ajde pokupit ću sad ove, pa kad nađem u Daliju onda ću kupiti opet finish. Ali dobro, i ovih 65 će nama dosta dugo trajati, tako da sam sad mirna neko vrijeme. Uglavnom jednom dnevno uključujem mašinu, inače ona mi je spas, pogotovo sada kad imam bebu. Druga stvar koju kupujem od kako sam se porodila jesu ovi tuferi za grudi, ovi su Baby Love i ovo je, mislim, najpovoljnija varijanta koju sam našla. 60 komada, dakle za recimo mjesec dana ako koristite dva dnevno, košta 329 dinara, čini mi se. Jes, 329 dinara. Recimo, pakovanje od 30 komada je 200 dinara, a ovo od 60 je 330, tako da je baš povoljno. I manje više je to sve isto, tako da kupujem ove. To je to.
Sljedeće, evo, ovo je recimo bilo uz kupon. I cijena je, samo da nađem, 194 dinara 25 para. To su ove blaznice, odnosno ove krpice za brisanje. Njih kupujem stalno sa različitih proizvođača. Najviše sam kupovala Lidlove, zato što su mi bile najpovoljnija i Lidl mi je blizu, pa onda svaki put kad odem u nabavku kupim jedno, dva pakovanja. Zato što se trudim da ne koristim stalno vlažne maramice, nego prednost dajem ovome, dakle potopim u vodu i onda prišem bebu. Te Lidlove su sad poskupele, one su, kad sam ih tek počela kupovati, bile recimo 170 dinara, sad su već, ne znam, 240 recimo. Mislim, kao i sve ostalo, i to je poskupelo. Ovo inače košta recimo 260, ali eto, sa tim popustom je dosta povoljno ispalo. Šteta što je moglo samo jedno pakovanje da se kupi uz kupon, ali kažem, pokupila sam to. Zatim, hajde da vam pokažem i ove vlažne maramice što sam uzela. Hvala Bogu, do sada joj nijedne nisu smetale. Prednost uvek dajem onim što su 99% vode, i to su mi negde najbolje one violetine. Double Care ili kako već, 99% voda. One su dosta i povoljne, često njih nalazim na akciji. Međutim, sad sam uz ove kupone uzela neke druge. Uzela sam ove Chico, odnosno Kiko, kako god, 72 vlažne maramice sa popustom 131 dinar 25 para. Evo kako izgledaju. Nekoliko smo ovih pakovanja do sada potrošili. Uvek sam ih kupovala sa kuponima, zato što to mi je stvarno jako povoljno. Kažem, hvala Bogu, pa joj nijedne nisu smetale, tako da mogu da kombinujem kako koje uhvatim na akciji. Tako da, to je to. I druge koje sam kupila su također uz kupon, koštale 104 dinara 25 para. I to su ove Nevena Aqua Pure, nego je 99% voda. Ako nešto odvalim, molim vas, nemojte mi uzimati za zlo, pošto je prošao čitav dan. Također 72 komada, to sam htjela reći, a rekla sam također 99% voda. Uglavnom, i ove smo već koristili, one su mi skroz ok, tako da zatrebat će svakako, što ovako za brisanje nečega, što za brisanje kad je presločimo. Inače, ja se ovdje nalazim u dnevnoj sobi, ali ovo je inače sada igraonica, tako da vidite igračke tu oko mene, bilo mi je bez veze to da sklanjam, tu stoji, mislim, šta sad, Bože moj. Idemo dalje. Jedina stvar, onako kao od kozmetike koju sam sebi kupila, wow, jeste ovaj Propantin balzam za usne. Nezgodno baš sad, ne znam koliko se vidi, ovako izgleda pakovanje. Piše First Aid, regenerativni balzam za usne sa pantenolom. 165 dinara, čini mi se da košta, on je baš povoljan. Rekao da probam, čisto. Ostala sam samo na jednom i toga ima jako malo, i to je onaj Alverde sa Nevenom, onaj žuti, ali rekao, hajde da vidim kakav je ovaj, sad vidim da ima zaštitni faktor 20, što je to lepo. Uglavnom, DM Hallovi su mi se toliko promenili, mislim, sećate se šta se tu ranije nalazilo, gomila kozmetike, a sad imamo stvari za bebe, stvari za kuću i malo hrane. Hajde da pređemo na hranu, odnosno prvo na piće. Kupila sam ovo, htjela sam reći mlijeko, ali oni to zovu napitak od ovsa, DM Bio, izgleda ovako, košta 199 dinara. I ovo već dugo hoću da probam da konzumiram sa muslijem, recimo, ili također da sipam u Nescafu umjesto ovog običnog kravljeg mlijeka, pa eto, probat ću, vidjet ćemo kako će biti. Kaže da je bez dodataka šećera. Ima dakle vodu, integralno zrno ovsa, suncokreta ulje, morsku so, organska je proizvodnja. Piše, možete ga konzumirati samog u kafi, musliju ili šejkovima. Dakle, upravo je za to što sam i rekla. Ima 1 litra u ovom pakovanju. Vidjet ćemo kako će biti. Pišite ako ste probali. Vjerovatno do momenta kada izađe ovaj video i ja ću to probati, ali eto, hoću da čujem i vaše utiske. Nešto što sam kupila za bebu jeste ovaj griz od Spelte. Nisam joj još uvijek uvodila nijedan griz, dakle nisam ni pšenični, ni ništa, i generalno joj nisam uvodila gluten, jedino je probala par puta malo ovsa. Kad sam ja jela ovsenu kašu, gledala me i bila besna i morala sam da joj dam malo. Tako da probala, ali joj nisam kao uvela zapravo gluten. Ovo košta 369 dinara, ovdje ima 500 grama i piše da se otprilike jedna kašika na deci vode stavlja, naravno kuva se nekoliko minuta.
pretpostavljam da se to kasnije može spremati i sa mlekom, ali prosto za ovako malu bebu ću prvo pripremati na vodi. Ovo sam baš kupila i pitala drugaricu da li je ona davala svom detetu, pošto je njen sin nekoliko meseci stariji od Marije. I ona kaže da jeste, međutim ona je kao prvo uvela pšenični griz jer je kao lepšeg ukusa. Ja stvarno ne znam, ona kaže da ovo malo gorči, probaću ja, inače s Marijom sam počela da jedem i amarant. Počela sam još nešto, proso, da, nedavno sam probala prvi put u životu proso i to mi se baš svidelo, tako da definitivno ćemo to uvrstiti generalno u ishranu. Zašto mi, nešto mi blinka ovaj ring light, nadam se da će preživeti. Inače nisam htjela mnogo da ga pojačam, zato što ću oslepeti, pošto sedim ovdje u polumraku. Uglavnom, to je to što sam kupila. Planiram u početku da je kombinujem sa voćem. Videla sam nešto tipa sa šljivama, sa bananom ili tako sa nečim, ali vidjet ću, proguglat ću, sigurno ima dosta ideja sa čime to sve može da se jede. I za kraj imamo nekoliko gotovih kašica za bebe. Ja sam negdje donela odluku da većinom Mariji kuvam, dakle da joj sama spremam obroke, međutim volim da imam prosto i u rezervama neke kašice. Dosta sam istraživala u smislu, tražila koje su bolje, u smislu koje nemaju dodate šećere, jer zaista nema smisla da se u neke voćke koje su inače slatke, poput breskve recimo, dodaje šećer, šta će bebi u kašici, odnosno u breskvi šećer, nema potrebe zaista. Tako da to izbjegavam i gledam da to, na primjer, kada kupujem voćne, da bude 100% voće, kada kupujem slane te neke gotove kašice, da to budu, dakle, povrće i meso, da tu nema soli. Mislim, odnosno vodim se time da bebama do godinu dana nije potrebna so, sad neko je odlučio drugačije. Ima roditelja koji svoje deci isključivo daju, na primjer, na početku organsku hranu. Ima roditelja koji već deci sa 6 mjeseci daju mlevenu plazmu i jedno i drugo je u redu. Važno je prosto da vi odlučite šta hoćete za svoje dete, da stojite iza toga i da budete zadovoljni tom odlukom. Tako da, to je eto nešto čime se ja vodim i uopšte neću, mislim, da ulazim u neke rasprave zašto je ovako ili onako bolje. Ja, na primjer, volim da dam domaću hranu, domaće voće, povrće, Mariji kada imam, ali vrlo često nemam. Imam, recimo, domaću zamrznutu šljivu, tako da je s vremena na vrijeme za užinu skuvam šljive. Imam isto zamrznutu bundevu, baba mi je poslala prošlogodišnju, dakle od jesenas, ostala je. I tako neke stvari imam, ali prosto neke druge stvari nemam i onda je isto, mislim, u neku ruku je isto da li ću joj kupiti, evo recimo, krušku, jabuku i breskvu u prodavnici i iskuvati ili ću joj dati ovako nešto za užinu. Tako da, eto, toliko o toj temi neću dužiti, ali prosto htjela sam nešto da kažem. Kupila sam joj, dakle, ova tri Nutrino pauča, na čistom srpskom pauč. Uglavnom, ovi su kao 6+ mjeseci, uzela sam 2 komada, znači jabuka, kruška i breskva, to su ova dva, i uzela sam ovaj jedan jabuka, kruška, banana i žitarice. Od žitarice tu ima pirinčano brašno i ovseno brašno. Njihova cijena je, sad ću vam reći, njihova cijena je, gdje su mi sad? Aha, Nutrino, 116 dinara 25 para sa tim popustom, čini mi se su oko 130, oni su na onoj aktivaciji uvek povoljno. Vrlo često i u drugim prodavnicama nalazimo ovo i na akciji i po super cenama, tako da dobro dođe. Inače, što se tiče toga da izbjegavam te kašice sa šećerom i solju, ja sam mislila da će moći, ne znam, da nađem jednog proizvođača, recimo, prvobitno sam mislila da je to Hip i da kupujem njihove kašice, misleći da u njima neće biti šećera i soli, međutim, onda sam naišla na neke u kojima je bilo, tako da bukvalno ne možete da se odlučite sa kao za jednog proizvođača i kao u njihovim kašicama toga nema, nego bukvalno i u Jovitaninim, u nekim ima šećera, u nekim ima soli, u nekim drugim nema. Isto tako i kod Hip kašica i kod svega ostalog, tako da uvek kad sam u prodavnici pogledam prosto šta ima unutra, jer eto, odlučila sam da to izbjegavam. Inače sam i na Instagramu, jo bože što sam ja odužila, 17 minuta i nešto, nema veze.
Nedavno sam, ne nedavno, objavljivala sam jedno vrijeme na Instagramu šta to spremam bebi da jede, međutim nekako sam u posljednje vrijeme počela to da izbegavam zato što ja to nisam objavljivala u smislu da vam kažem šta treba i kako treba. Moja ideja je bila da roditeljima koji dakle imaju decu otprilike Marijinog uzrasta dobiju ideju šta mogu da kombinuju za ručak, jer ja vrlo često onako stanem i ne znam šta bih joj spremila i onda pogledam na internetu po tim nekim profilima koji se bave tom tematikom i nešto mi onako, ugledam neku dobru kombinaciju, aha, to sve imam u frižideru ili ću to sutra dokupiti i onda joj to spremam. Znači, apsolutno, naravno, nisam stručna niti treba nekog ovako kao što sam ja ili nekog koja je, dakle, laik pitati šta da spremate svojoj deci. Ove, tu su uvek stručni ljudi za takva pitanja. A sa druge strane, mnogo, ali mnogo je oprečnih informacija generalno za bebe, ali pogotovo kada se radi o nemlečnoj ishrani. Dakle, kada krenete, važno je da odaberete koga ćete da slušate. To može da bude vaš pedijatar, to može da bude neki nutricionista koji se, dakle, bavi ishranom beba i slično, nebitno. Ja sam uglavnom išla po tome kako nam je govorio pedijatar. Nama je, na primjer, pedijatar sa 6 mjeseci rekao da uvedemo žumance. Ja, na primjer, kad sam objavila na Instagramu da sam joj dala žumance sa... Ja nisam znala sa čime da pomešam žumance, kao vidjet ću još. Mnogo poruka mi je stiglo. Niko nije bio zlonameran, ne mogu stvarno da kažem, ali mnogo mi je poruka stiglo zašto već žumance. Žumance se uvodi sa 8-9 mjeseci. Ja kažem, meni je pedijatar rekao, uvedite žumance, ja uvodim žumance. Tako da, to je negde ono čime se ja vodim. Sa druge strane, vodim se i svojim osjećajem dosta, kao i generalno što se tiče svega u životu, tako i ovde. Ajde da vam pokažem i ove još kašice što sam kupila. Dakle, kupon je bio i za Juvitanine kašice i mogla da se kupi do 5. Uzela sam batat brokoli sa junetinom, dakle ova je bez soli i sad ću vam reći šta tačno ima. Ima batat, brokoli, juneće meso, voda i pirinčano brašno. I ono što već dugo vrijeme tražim po radnjama, međutim nisam nalazila, jeste njihova muskatna tikva, zato što kažu da ova deca obožavaju. I ovo je bukvalno 100% muskatna tikva. Tako da možete ovo dati samo, a možete vi recimo, pošto dosta nas nema muskatnu tikvu trenutno domaću, moja mama je posejala u svojoj bašti, tako da će biti u nekom momentu, ali trenutno nema. Ovo možete dakle pomiješati sa nekom, sa nekim drugim namirnicama i napraviti opet neku svoju kombinaciju. I uzela sam ovu batat, muskatna tikva i ćuretina. Dakle, ovdje imamo opet batat, muskatna tikva, ćureće meso, voda i pirinčano brašno. I to mi je negde ok. Poslednjih dana Marija jako slabo jede, izlaze joj zubi i bukvalno odbija sve. I onda sam joj danas na kraju, pošto sam joj za ručak davala bananu i žumance, jer inače žumance slabo jede, u smislu nije oduševljena, jedino s bananom ga zapravo dobro pojede. I ja rekao, ajde da joj spremim tako. Inače, kad sam čula za kombinaciju, bila sam u fazonu da li ste vi ljudi normalni, kao i za dosta kombinacija kada je hrana za bebe u pitanju. Međutim, dobar ukus, mislim, probala sam. I na kraju sam je hranila prstima. Znači, nije htjela kašikom, uopšte nije htjela kašikom. I ja kao, probat ću prstima jer nekad hoće. I ona hoće. I olizala je tanjir tako. Tako da, eto. Borimo se, svakako se borimo. Nekoliko dana je jela savršeno, ja sam bila oduševljena koliko lijepo jede. Međutim, sad je krenula ta neka faza tih nekoliko dana da je stvarno sve odbijala. Tako da, ono, baš se iznerviram kad, ne znam, same smo i ja se tu držim je u jednoj ruci, pošto je sad u toj fazi da ako me ne vidi, to je katastrofa. Tako da, ili dovučem stolicu za hranjenje pa je stavim ili onu ljuljašku, pa je stavim tu da me vidi dok ja seckam povrće, voće i sve ostalo, ili je držim u jednoj ruci, a drugom rukom sve ostalo radim. I onda ja, na primjer, skuvam joj parče junetine, skuvam ovdje ovo povrće, ono povrće, dok sve to izmiksam i onda ona neće ni jednu kašičicu da pojede. I onda ja bukvalno izludim, mozak mi eksplodira. Tako da, šta da vam kažem,
Mislim da sam dosta brbljala za sada, nastavljamo definitivno ovaj vlog i toliko uživam sad u ovom pričanju, ne mogu da vam opišem, bukvalno ne mogu da vam opišem. Moram da vam snimim i kolica koja sam kupila pre mjesec dana, objavila sam ih na Instagramu, ali sad već posle mjesec dana korištenja mogu da vam kažem utiske. Osim toga, htjela sam da vam pokažem još nešto, da, neke stvari što su Marije stigle iz Vajkikija, preslatke su, znači opsednuta sam Vajkikijem. I tako, ništa, čujemo se posle, idem da poslanjam ovo, nadam se da se Marija neće buditi, da obavim tu par kućnih poslova i da ležem ja, jer pa kao ne znam šta će biti večeras, da li će se opet buditi često ili neće. Marija i ja smo se vratile iz šetnje, sad je oko 12:30, pa prije nego što joj dam ručka, da vam pokažem što smo to pokupile u Lidlu, dosta toga je naravno za nju. Baby spanać, već sam joj davala, fino je jela, pa rekao da uzmem opet, a ostatak ću spremiti nama. Zatim tu je jedna tikvica, tikvicu bukvalno sa svim mešam, baš voli da je jede. Dva krompira isto da imamo, zatim šumadijski jogurt je za mene, kiselo mleko je opet, ćao mako, opet za Mariju, po preporuci pedijatra uvodimo sada kiselo mleko i pavlaku, zatim kelerabu isto jako, jako voli da jede, avokado isto jede, maskarpone kupujem za kolače, za cheesecake kada pravim. U suštini, bilo ko, kad vam u receptu piše krem sir, možete staviti maskarpone, ovo je stvarno super. Jedan domaćinski za mamu, zato što kad sam vidjela bilo je gotovo, jako mi se jede, tako da sad ću odmah da ga otvorim. Našetala sam se, tako da ajde, može. I za kraj ovis jen veliki tufer i 70 komada, ovo košta nekih 130-140 dinara. Oni bebeći su postali nenormalno skupi, kad vidim da koštaju 240 dinara, ono 60 komada, jeste da su veći, ali mislim ne znači mi to mnogo u ovom slučaju, ne igraju mi neku veliku ulogu, tako da uzela sam sada ove i to je ta kupovina. Marija, ćeš da ručaš? Možda me je pogledala značajno. Stavila sam kokosovo ulje na kosu, neka stoji par sati pa ću je onda oprati. Inače zaboravljam zato što mi stoji u kuhinji. Jednom sam se zeznula i stavila kokosovo ulje u kupatilo, užeglo se posle 2,5 dana. Tako da nemojte to da radite, nemojte piti ja. Uglavnom, kažem, stojim i u kuhinji pa zaboravim, ali evo, vrijeme je da se ovo potroši. Na Instagramu sam vam obećala priču o kolicima. Krajem marta sam odlučila da Mariji kupim neka i sebi neka laganija kolica koja su lako sklopiva, koja mogu da ponesem jednom rukom dok mi je ona u drugoj ruci. Dakle, tražila sam nešto tog tipa. Pitala sam vas na Instagramu i zaista ste mi pomogli. Međutim, evo na kraju sam odlučila da to budu upravo ova kolica. Radi se o Must M2 kolicima. Kupila sam ih u Aksi. Čini mi se da im je redovna cena oko 35-6 hiljada, ja sam ih ulovila na akciji za nekih 29 možda. Dakle, ovako izgledaju kada su sklopljena, mogu da stoje sama. Moja negde glavna predrasuda je bila da su točkovi mali i da to vjerovatno neće biti udobna vožnja za bebu, međutim, zaista su me uverila u suprotno. Sad ću vam ih i raširiti pa da ih bolje vidite. Evo kako izgledaju, dakle, rasklopljena. Ja sam prezadovoljna, ja sam zaista prezadovoljna i ako mene pitate, ovo je jedna od najboljih kupovina za bebu do sada. Što se mene tiče, zaista nemam zamerke. E sad, što se tiče nekih osnovnih stvari, ova kolica su teška nešto ispod 6 kg, dakle zaista vrlo, vrlo lagana. Točkovi su prilično mali, kao što vidite, zadnji točkovi su manji od ovih ovdje prednjih, od ovih velikih kolica koje imamo. I dalje iza njih smatram da su dobra, pogotovo za tu svoju cijenu. Radi se o Moni Gala kolicima i zaista i njih i sada koristimo, ali kada idem sama i kada putujem, kada idemo za čurug recimo, uvijek mi je lakše da ponesem ova mala. Sklapaju se ovim sistemom, dakle ovo se pomeri i pritisne se dugme istovremeno i samo ih spustite i gurate. Moram da priznam da kad ih sklapam potrebno mi je nešto na što ću da ih prislonim kako bi ih do kraja sklopila jednom rukom, ali kažem nisam imala problema do sada.
Šta još da vam kažem? Evo kako izgleda tenda. Ovdje imate ovaj, da kažem, prozorčić koji možete da otvorite ili zatvorite. Dakle, na magnet je. Tenda može da se raširi ili skupi. Dakle, ovako izgleda. A kada se raširi, to ste gledali malo pre, izgleda ovako. Pet tačaka vezivanja. Dakle, imamo ove pojaseve za ramena i ove oko, da kažem, kukova, struka, kako god, gde već dođu. Dole je korpa koja nosi 3 kg, ovdje imamo podesiv ovaj naslon, kod mene je podignut pošto je beba još uvijek mala, ali kad poraste naravno to će izgledati ovako. Vrlo lako mi staju u automobil, čak i u punta staju bez problema, dakle kod prednjeg sedišta, mislim to je mali auto pa eto čisto kao primjer. Naravno naslon je podesiv, možete ga spustiti. Ide do, čini mi se, 170 stepeni, dakle nije potpuno ravno, tako da ako mene pitate, ovo nisu kolica za novorođenče. Ona po svojoj, da kažem, specifikaciji jesu 0+, dakle tako je navedeno, međutim, ja svoje dete ne bih vozila od rođenja ovako, ovo mi je negde tek kad dete počne da sedi, kad je negde malo stabilnije, jer prosto i kad je beba mala uvek je bolje da je okrenuta prema vama, odnosno da je gledate dok je vozite u kolicima. Ako sam nešto zaboravila da kažem, a verovatno jesam, pišite u komentarima, vrlo rado ću vam odgovoriti. Ova kolica inače dolazi u nekoliko boja, znam da ima neka onako petrole zelena, plava, ne znam tačno koja je nijansa, ima ova crno-bela varijanta, ima čini mi se skroz crna i čini mi se da se s vremena na vrijeme pojavi neka roze varijanta, ali nemojte me držati za riječ, čini mi se da mi je neko to napisao u poruci. Nazad, to još nisam pokazala. Postoji ovaj džep, dakle u koji možete da ubacite, ne znam, novčanik, telefon, neke osnovne stvari ukoliko vam je to potrebno. I to je otprilike to. Kolica nose 15 kg, dakle ono standardno, tako da eto gac. Dakle, što se mene tiče, fenomenalna, definitivno preporučujem kupovinu ukoliko vam treba ovako nešto i kažem, ako sam nešto zaboravila, slobodno pišite u komentarima. Beba mi spava, pa rekao da iskoristim ovo vrijeme da vam i to snimim. Opet nisam objavila video 150 godina. E, a sad krećemo do akse. Nas dve smo se vratile iz akse, bile smo i u šetnji i uletele brzinski u Pepko. Ovdje je sad malo haos. Uglavnom, htjela sam da pokažem šta smo to uzele. Prvenstveno smo otišle da bih joj našla one nip cucle što koristi, međutim uopšte ih nije bilo, znači ni jedne. Bilo su samo one za flašice, kao znači varalica nije bilo uopšte. Tako da sam joj na kraju kupila neku Kanpol u Pepku, a recimo Aventove neće, Nukove i Nipove hoće, ali eto, nisam našla ništa što bi mi odgovaralo. U međuvremenu sam pokupila još nekoliko stvari, pre svega tu su ova dva Frosh proizvoda. Šta je bilo? Tu je ovaj, inače račun mi je u ruci pa ću vam reći tačne cene, tu je ovaj omekšivač, nisam ga do sad koristila, ovaj je za 31 pranje i kupila sam ga generalno da koristim za naš veš, ne samo dakle za njen, i to zato što će sad manje veš da se suši u mašini pa neće biti onako mekan, pa čisto da ne bi onako bio sav skoren. Malo ću dodavati, jako lijepo miriše, baš sam se oduševila, onako baš nežno. Zatim tu je ovaj čistač, odnosno sredstvo za čišćenje bebinog nameštaja, koje ja koristim, dakle, za njenu stolicu, za hranjenje, za tu tacnu, koristim i za ovaj naš sto, dakle, za kojim jedemo i stvarno je super, prezadovoljna sam ovim, to je dokupljeno. Jedno i drugo je na akciji. S tim što sam ja imala još onaj dodatni popust, pošto imam njihovu karticu, omekšivač je mene izašao nepunih 245 dinara. Šta je bilo? Puć, puć! Puć, puć! Ćeš se smeškati. A ovo sredstvo, evo dolazim, a ovo sredstvo je bilo 249 dinara nepunih. Zatim uzela sam jedne baby spa vlažne maramice, to izgleda Axin brand. Moram da prekinem.